ja sam iz Niša, a nadimak Macy, pa to je nešto i srednja škola, nešto je, neki nadimak mi je bio kao Maci, pa tako su me zvali ortaci i onda kad je trebao sam sebi da dam neko rep ime, kao, onda sam dodao taj Y na kraju, u startu, jedno kao Macy. Tako da, eto, to je i ostalo na kraju. U suštini nema nikakvo specijalno značenje. Ja sam to, malo kasnije sam nadogradio sam neku priču kao Macy, mačka i to, znaš, te fore, ali suštinski Macy nema nikakvo specijalno značenje. Samo je to ime. Kao Macy Gray. A kada si i kako krenuo da se baviš muzikom? Pazi, ja sam muzikom počeo se bavim prilično davno, sad više, iskreno ne bih znao da ti kažem koliko je to godina. U srednjoj školi sam imao bend sa ortacima iz škole, ja sam išao u srednju umetničku školu u Nišu i tamo sam upoznao drugove iz cele Srbije maltene, koji su dolazili tu da idu u školu i eto, svi smo nešto gotivili, neku sličnu muziku, tad smo se ložili na hardcore. I onda je bilo i logično kao da krenemo u tom smeru. I taj bend je bio prilično perspektivan, sad kad ako malo bolje razmislim iz ove perspektive. Ali prosto, mislim, to je underground muzika, znaš, dok je bilo entuzijazma, to je trajalo. Čak smo snimili i album. I posle toga, ono, svako na svoju stranu, jevi ga, znaš, obaveze neke. Neko studira u BG-u, neko je otišao preko i to je stalo. Tako da, eto, ja muzikom se zapravo bavim prilično dugo. I onda nekako, kad je taj bend, kad se bend raspao, ja sam hteo dalje da nastavim da se bavim muzikom i najlogičnije mi je bilo da krenem sa repom, jer sam rep inače slušao i kao klinac i sve to vreme. Dok smo imali taj bend, okej, slušao sam ja i hardcore i punk i šta ja znam, ali uvek je bio tu i rap. I nekako je bilo najprirodnije da nastavim u tom smeru. I mislim da sam tu našao baš pravu nišu da izrazim sve ono što hoću da izrazim kroz svoju muziku. A i nekako, znaš, kao najlakše, kao, znaš, kad izađeš iz benda, ono, kao petoro karaktera, ljudi, šta ja znam, i onda kao, najlakše ti je da radiš sam, brat, ono, kao, imaš beatmakera i ti, to je to, brat. Koji si smer bio u srednjoj umetnosti? Grafički dizajn. Da, ja sam bio dizajn interijera u Kraljevu. Dizajn interijera? Da. Gde si završio? U Kraljevu, umetnička u Kraljevu. Da, ima u Kraljevu umetnička. Ta u Nišu je baš ono kao svije hvale, to je kao baš vrhunska srednja. Mislim, pošto meni je majka slikar, kao da sam je vajar. Ozbiljno je, ti si baš iz umetničke porodice. Da. Super. Pa oni su uvek hvalili te, uvek su pominjali kogod je dolazio sa te iste Niške na akademiju ovde, ti su uvek svi bili prvi na listama i kao da. Da. Pa pazi, nešto, sad ne mogu da tvrdim, jer pazi, ja sam tu srednju priču davno završio. I sad ne znam kakve su generacije došle i ti profesori koji su u meni predavali, uglavnom su prešli na akademiju, znaš. Tako da sad ne mogu da tvrdim kakva je situacija, ali ja kad sam bio u toj školi, to je bila škola maltene, ajde, nije bila na nivou akademije, ali skoro na nivou akademije. Jer tu su, stvarno, profesori su bili stvarno baš dobri i tražili su dosta od nas kroz te praktične predmete i to se smo i naučili, zapravo ja sve ono što sam kasnije radio, pošto se i bavim dizajnom, ilustracijom, jedno vreme sam se bavio i crtežom i grafikom, sve to sam maltene od tad pokupio još u srednjoj školi i to je ta neka osnova koju dan danas nosim u tom nekom drugom, u toj nekoj drugoj profesiji kojom se bavim. Ti si sita riba u ovom moru plavom! Pa. Ništa ne prepuštam slučaju, rezervišem 100, svi hoće da ručaju. Outsider na vrhu, nisu hteli tu priču o uspehu. Neveste spremne za udaju, kapiraš, fore mi pucaju. Dušma ne držim blizu da čujem kako srca im kucaju. Semplujem pare za huk, brojač daje mi luk. Kurve smrde na utehu, oko mene razvrati blud.
a hud ne menja ćud. Vreba grešku vučete dole, vole kada osete krv da vide da samo si čovek. Daću im šansu ko Jordan Juti, prostiću ko Isus Judi. Punim ne vadim fella kuti, sedim u kadi i samo ćutim. Sve je uz globu, na zglobu pro master za duboku vodu. Znaš po hodu, ovakvi su kuke na svakom brodu. Ništa nije na prvu, drugu, treću, kopam dublje. Loži me šta je ispod površine, seksi rublje. Ovde smo rasli malo grublje, nismo hteli šta nam nude. Mračno vreme pravi ljude, mračno more barakude. Velika riba, hoćeš da budeš velika riba, velika riba. Sve više novca i više briga, velika riba. Od čega si stvoren, koja si liga, velika riba. Velika riba, velika riba. Hoćeš da budeš velika riba, velika riba. Sve više novca i više briga, velika riba. Od čega si stvoren, koja si liga, velika riba. Velika riba. North Face i Balak Lava, Macy Talas je Kanagava. Pozdrav sa Baleara, Ajak je Flex i Kotlatara. Ajax ispod Partizana, jer beba sam mi ovih dana. Pasta ispod Parmezana, a iznad mene samo mama. Dinastija iznad svih, vizualizujem svaki stih. Na meni polo drip, na tvom srcu novi plih. Kartice lete ko ćilini, mili sve jako šik. U čudu kakvi su driblinzi, nemaju uši za njih. Nisam još uvek vidio milion, a sada već vidim da biće malo. Nikada nisam išao silom, al neki ljubazno zvuči ko slabost. Neka ide na radost, pustit ću krv da drugovi slave. Dok tonem u štoku, tonu u oku, ostaće ribeni šave. Velika riba, hoćeš da budeš velika riba, velika riba. Sve više novca i više briga, velika riba. Od čega si stvoren, koja si liga, velika riba. Velika riba, velika riba. Hoćeš da budeš velika riba, velika riba. Sve više novca i više briga, velika riba. Od čega si stvoren, koja si liga, velika riba. Velika riba. Da, pa to sam htio da sledeće te pitam, čime se baviš pored muzike, to, pa, šta si po profesiji? Bavim se, kako bih rekao, vizualnim komunikacijama, dizajn, ilustracija i slične stvari. Od toga zapravo i živim. Pa dobro, da, mislim, ono, živjeti od muzike, ono, kao, ne znam, u Srbiji. Pa pazi, mislim, šta možeš da živiš od muzike, znaš. Koliko je realno, mislim, kao živjeti od muzike u Srbiji? Mislim, pa, znaš šta? Biti... Ja još kako to gledam, brate, možeš da živiš od muzike, ali prosto moraš da prilagodiš svoj izraz potrebama tržišta. Znaš, ono što ja radim je kontra svega toga. Znaš, ja sam anti-industrijski lik. Jer ne, prosto ono kako ja želim da moja muzika zvuči, to nije nešto što bi popušila šira masa. Znaš. I ja sam toga svestan i nikad nisam ni nešto silovao sebe kao moram to u tom smeru da idem, šta ja znam. Prosto vidio sam kako se razvija situacija kroz godine. Ja sam krenuo sa repom još 2011. 12. već otprilike. I tad je trap je bio baš u začetku kao neki novi izraz i meni je to bilo interesantno. Onako kao neki anti-rap pokret, maltene, u tom trenutku. Znaš, kao svi su hejtovali kao trap, kao to je sranje, ne znam ja, bla, bla, bla. Znaš, ja sam bio u fazonu kao, sad ću namjerno da radim trap, znaš. Ono. I u tom trenutku mi je to bilo do jaja. Sad, kako se razvio ceo taj zvuk i otišao u komercijalu, ja sam prosto shvatio da ja to ne mogu da radim. Pitanje je da li bih i znao da radim. Znaš, a definitivno nisam želao, znaš. Tako da, ja sam svesno, znaš, pustio taj deo i gledao sam, eto, da radim nešto što, čime ću ja da budem, ono, pre svega zadovoljan. Znači, prvo radim za sebe, pa onda za publiku, ako se, naravno, to ljudima sviđa i šta već. To je moj stav. Bitno je da se meni sviđa, kao, znaš, ako se nikom ne sviđa, pa okej, okay, brat, kao, i to je u redu, brat. Molim? Mislim, kažeš, to je najbitnije. Pa meni je najbitnije, mislim, pazi, ja ne osuđujem nikog ko je počeo da radi neku komercijalu i sve, mislim, sve to na kraju dana
to ti postaje posao koga živiš. Znači, prosto kapiram i dosta ljudi i znam koji rade komercijalu i prosto rade zato što od toga žive. Znaš, a kući slušaju nešto drugo ili... To je to okej, brate. Ja sam dobar s tim u smislu da nemam nikakav hejt prema ljudima koji su, eto, možda kao sad, ne znam, prodali su rep ili što. Ne, brate, šta si prodao? Ništa, brate, tu. Pa mislim ono kao što... I kao jebi ga. Pa jebi ga, brate, mislim, pazi. Živiš od toga, to ti je posao, brate, kao i svaki drugi, brate. Znaš, i na poslu, brate, kad radiš bilo šta, nekada u nekom trenutku radiš nešto što ti se možda ne sviđa mnogo, brate. Sigurno, brate, znaš, čak i da radiš nešto što voliš, u nekom trenutku ti to dosadi, brate, i onda radiš, brate, ono... Moraš da odradiš posao, brate. Pa. Sleep like a baby. You can count on that. Stil mi je minimal, talaca s konje minival. Kosa delfinima, klizav glatki kriminal. Tu sa krokodilima, na pogrešnom mestu za sreću. Usto su mariniran, plovim, ne duvaj u sveću. Sam, ovde si sam, život je Volvo, Macy je Van Dam. Ekstravagantan ko kankan, zovu me na bam. Gde si pošao na ninju bajo, ti si prošao sito, ja u situ sjajim jer sam zlato. Klati se lančić ko klatno, drip stavi na platno. Amadeo, Modiljani, žene zovu me Maco. Ja sam u Narajani, sa ribom pravimo jato. Ulice na mojoj strani, milim gradom ko fantom. Bling bling, samo fly, samo bling bling. Led na ruci pingvin, glat nostra kingpin. Svi šuteri ko dream team, svi čaše gore čin čin. Esplendido s džimbim, ništa osim win. Bling bling, samo fly, samo bling bling. Led na ruci pingvin, glat nostra kingpin. Svi šuteri ko dream team, svi čaše gore čin čin. Esplendido s džimbim, ništa osim win. Sipaj šampanjac, neka peni ko hejter. Skinny Bruce, ostavi blazer. Tantrička joga, prskam ko gejzer. Mešam posao i plezir, zovu me veliki vezir. Ostani na vezi dok smo trezni, džabe nam bežiš jer ovo je lavirint. U lavirintu, lavirint. U barberiju, minotauri. Blingu u jemi, lauri. U North Face-u ko Bumblebee. U Moncler-u su mangupi. Uparim patike uzi, ti je nulagani cruising. Zovu me moji majmuni. La vida tombola, duplo dno ponora. Vidiš mi samo slike sa odmora. To je ta obmana, nosim glavu od hiljadu gromova. Zovem turu za noći u bluru, za braću u mutnim vodama. Sipam za Evu, pijem za Vucu, molim za one na drogama. Bling bling, samo fly, samo bling bling. Led na ruci pingvin, glat nostra kingpin. Svi šuteri ko dream team, svi čaše gore čin čin. Esplendido s džimbim, ništa osim win. Bling bling, samo fly, samo bling bling. Led na ruci pingvin, glat nostra kingpin. Svi šuteri ko dream team, svi čaše gore čin čin. Esplendido s džimbim, ništa osim win. Bling samo bling, cifre na računu. Oktopodi na meni u Neptunu. Monte Carlo, niko modni guru. Na levoj pingvin, na desnoj nosim burmu. Bling samo bling, cifre na računu. Oktopodi na meni u Neptunu. Monte Carlo, niko modni guru. Na levoj pingvin, na desnoj nosim. Ej! Ovo, izbacio si novi album, ovaj, Ekstravaganca. Ovaj, pa koja je neka, da kažem, poruka albuma? Pa, pazi, zapravo, moja muzika nema nikakvu poruku, brate. Znaš, kao poruka, nema tu nikakve poruke. Prosto to, hteo sam da izbacim album koji će da reflektuje sve moje te neke stvari koje sam ja kanalisao godinama, upijao, šta je znam. Znači, to je neki estetski prikaz svega onoga što sam ja. I to je to, brate. Samo stilovanje, ništa drugo. Hteo sam to da zvuči baš tako kako zvuči i to je to. Nema neke veće poruke. Ima tu, pazi, ima tu nekih
višeslojnih rima, znaš, ima tu šta da se čuje u tom smislu, fora i to, ali sad da album ima kao neku poruku specijalnu, nema, brate, znaš, sad, lago bi te kad bi ti sad rekao kao poruka albuma je verujte u sebe, radite na sebi ili šta god, ne, brate, nema poruke, znaš, pustiš album i to je to, vibe, vozite, stilovanje, mislim da je u tom nekom audio, znači kao zvuk, da je na visokom nivou u svakom smislu, tako da to je to, brate. Jako mi je bitno da to estetski bude napucano. A ne mora da ima nikakvu poruku specijalnu, brate. Kako, mislim, gledaš na, sad je, da kažem, u zadnjih par meseci izašlo jedno 100 albuma od, znači nema koji artist nije izbacio album. Kako gledaš na, kažem, tu pojavu? Ne znam da si ispratio. Albume, da. Mislim da trenutni trend, u zadnjih par meseci, bolo juče kao fazon Albino izbacio, od Ace Pejovića do Albina, do svih. Da, da, da. Znači, nema ko ni izbacio album. Ono, kao, i to u zadnje 3-4 meseca samo, kao... Jasno mi je, da. Pa pazi, znaš šta... Kako gledaš na to i da li misliš da je kao to samo kao štancanje, ili je kao neki kao tihi trend, ili prosto ljudi samo imaju tu veću potrebu da se izraze? Ne mislim da imaju veću potrebu da se izraze. Mislim, ljudi se izražavaju svakako, znaš, i dok su bili singlovi aktuelni, ljudi su snimali pa su snimali, samo što nisu izbacivali albume, nego su štekali pesme i onda su išli single spot svaki mesec, jer je to tržište tražilo. Prosto tržište takvo bilo, izvođači se prilagođavaju tržištu i tim trendovima tržišta i to je tako. Sad su novi trendovi da se zbog streaming platforma vraćaju se albumi ponovo, znaš. Jer su videli verovatno, ne znam, u algoritmu da je bolje da imaš, ne znam, 10 pesama na Spotify-u, znaš, kao više se vrti, šta već. Ja se to uopšte ne razumem, brate, ali kapiram da je to ta fora, brate, znaš. Nema tu sa kao, odjednom su kao svi rešili da imaju albume, kao, jer je to cool. Ne, brate, to su ljudi koji prosto prilagođavaju se tržištu jer žive od te muzike. I, naravno, glupo je da generalizujemo, je li tako? Ali, ako pričamo o nekim mainstream artistima, pretpostavljam da su zahtevi tržišta sad takvi da se izbacuju album. Mislim, ja retko šta ispratim, ali prosto nemoguće i da ne primetiš da svi kao nešto izbacuju neke albume. Tako da, znaš šta, imaš ti brdo albuma, vrate, ali dosta albuma zvuči kao neki mixtape-ovi, koji, album mora da bude koncept, znaš, mora da svaka pesma se nadovezuje na svaku, da ima neki flow tok, znaš, a većina albuma zvuče onako, znaš, kao imam 30 pesama, izdvojio sam 10 i to je album. Da. Tako da... Da, pa to sam treba da čujem, da, zato što je, mislim, kao primjetno je kao da je kvalitet pesama, kao zašto kao gotim neke artiste i kao, budiš u fazonu da ja izbacio album i kao, samo ne slušaš više nijednu pesmu s tog albuma, nikad, znaš. Pa pazi, to ne znam, kažem ti, vrlo slabo pratim šta se ovde dešava kod nas, znaš, mislim, nešto ispratim, ali toliko imam muzike da mi je teško stvarno da sve čujem. Ali, dosta toga, ono što sam čuo, dosta toga mi je, ono, preslušao mi kao, okej, to je to, i više nikad ne pustim, znaš. Prosto ne vuče me da ponovo preslušam, jer mi nije više slojno, znaš. Album mora da bude više slojno, mora da se vraćaš tome. Znaš, ja i dan danas kad pustim neki album iz, ne znam, 95. ili 2005. ili 85. Znaš, vraćam se ti albumima, prosto uvek čuješ nešto novo. Drugače se pravila muzika ranije, to je definitivno. Zbog toga su i albumi ređe izlazili. Jer prosto treba ti vremena da ti nakupiš neku inspiraciju. Prosto album treba da se desi, ne treba da radiš na silu muziku. Zbog toga ja retko izbacujem muziku. Verovatno ljudi koji me prate znaju. Ja retko izbacujem muziku. Baš iz tog razloga. Neću da pišem na silu. Nego prosto čekam trenutak da se nešto desi. Jer nemam nikakvu presiju da moram da izbacim nešto, znaš, prosto nemam. Ono, cool sam, lagodan sam skroz, tako da kad naiđe neka inspiracija, nešto, prosto to se desi. Tako se i ovaj album desio.
gdje godima ništa nisam izbacio. Nakupio sam bio neki materijal, znaš, ja znam, neki tekstovi tu i tamo, ali ništa nešto konkretno i samo prošle godine, od nove godine do maja, album je izašao. Mislim, izašao je iz mene, naravno, treba da prođe taj mix, snimanje, mix, master, za to, pa izašao u jesen, ali prosto album se desio. I ja od tada, evo, pravo ti kažem, znači, izbacio sam to iz sebe i ono, lagan sam skroz, ono, ništa nisam snimao sam neke fitove i nešto pišem povremeno, ali nekako imam utjece kao da sam tom albumu rekao sve što sam hteo da kažem i sad mi treba vremena da kanališem to, ta neka nova iskustva u sebi, da to prosto u nekom trenutku izađe kao muzika. Noću kroz tamna stakla, gusta magla, od 10 pakla, niko ceo od spektakla, za stilovanje treba takta, a malo koga ima, kad sam voda tad sam plima, sečem ciglu s drugovima, svaki vikend i vođima. Tijen lava, brz šprint, adrenalin skače na svaki beat, Gianni Šaren, Lili Hip, a ti dalje misliš da je Hammer Jeep. Garderoba, Rayo Vallecano, Mokasine, Ferragamo, ništa Enes Kanter, Tir Mirano, niko hobotnica, Gaetano, Tano, Gianfranco Ferre Parfemi, Gudra Uroše Ferrero, Karirani Barberi Friend, Fendi je trendy, a kurve su žedne, hoćeš sobu, lake žene, kmagra lobe, da menjaš ševe, u klubu puno, obezbeđenje, ne da ulaz, zoveš ekstravaganca, šta god da radim, ekstravaganca, ekstravaganca, stilujem čim, pruži se šansa, ekstravaganca, kad sipam lije, puštam sa lanca, ekstravaganca, nemaju domet, viša instanca, ekstravaganca, šta god da radim, ekstravaganca, ekstravaganca, stilujem čim, pruži se šansa, ekstravaganca, kad sipam lije, puštam sa lanca, ekstravaganca, nemaju domet, viša instanca. Ludilo, ona se budi, srolo sam lovu ko Polo e Fungi, Fonka Corino, tropska vrelina, žongliram trojicu za jedan kuđi, gorim pa pregorim, nestanem, sve jede od te predstave, krotim sve moje šeitane, a taksi tema ne prestaje. Znam čoveka koji zna čoveka, koji ima čoveka koji zna, imam brata koji zna brat, koji tim barat, pa da. 2-3 sata na lageru, čekaj me dole na margeru, ekipe u krizi u šlageru, šaljem im smoki na mardelju. Ekstravaganca, šta god da radim, ekstravaganca, ekstravaganca, stilujem čim, pruži se šansa, ekstravaganca, kad sipam lije, puštam sa lanca, ekstravaganca, nemaju domet, viša instanca, ekstravaganca, šta god da radim, ekstravaganca, ekstravaganca, stilujem čim, pruži se šansa, ekstravaganca, kad sipam lije, puštam sa lanca, ekstravaganca, nemaju domet, viša instanca, ej! Poruka dana i koga bi volio da vidiš u crnoj sobi sljedećeg? Poruka dana? Pa iskoristi dan, brat. To je pošteno, brat. I koga bi volio da vidiš sljedećeg u crnoj sobi? Nekog sa naših prostora, muškog, ženskog. Da. Pa definitivno, pazi, sviđa mi se vaš koncept. Znaš, dolaze uglavnom artisti koji nisu toliko zastupljeni, što je super. Baš ovo je dobra platforma za to, tako da nastavite u tom smeru. Mislim sad kao, znaš, okej, može da nam dođe i neko ko je ultra poznat i to je okej, ali definitivno treba prostora mladim ljudima pre svega koji prave muziku da imaju prostor gde da pokažu to što rade. Tako da u tom smislu neko od ovih mlađih izvođača, sad konkretno, ne znam, evo Dante mi je super, ali ja mislim da je on bio već, ali da? Pa da. Znaš ko mi je interesantan, ovaj Baša. On, recimo, njega sam relativno skoro čuo
bio na nekom sessionu i tad sam pripočuo stvarno dečko je, s obzirom da sam čuo da je nešto ultra mlad, tipa nešto 15-16 godina, ne znam ja koliko ima, da ono što sam čuo, posle sam preslušao neke pesme za te godine jako, jako zrelo, tako da recimo njega. A definitivno bih volao da dovedete i neke artiste sa juga, Niš, Leskovac, Vranje, gde ih ima, definitivno, jer ti ljudi tamo prosto nemaju gde, nemaju nikakvu platformu da izađu da pokažu to što rade. Znaš, tamo je skroz drugačije, ovde ipak ima dosta medija, ima dosta podcasta, tih YouTube emisija, puna su izvođača, ljudi dolaze, menjuju se, malte ne čini se da ovi izvođači idu iz podcasta u podcast i samo se rotiraju. Nemam ništa protiv toga. I kapiram da ti ljudi koji vode te podcaste i te emisije da gledaju preglede pre svega da bi dobili sponzore i sve mi to jasno. Ali povremeno treba dati prostor i nekim ljudima koji zaslužuju, naravno, a koji nisu zastupljeni. A dole na jugu ne postoji nikakav prostor za te mlade ljude. Ja, recimo, kad sam bio mlađi i cela ta ekipa, rap ekipa, da kažemo, iz Niša, prosto, mislim, jedina stvar gde se ljudi mogu da te vide je da snimiš spot i da staviš na YouTube i to je to. Sad imaš gomilu tih emisija, podcasta, tako da... Pa jeste, nezgodno je, mislim, ono kao... Uvijek je tu balans kao između pregleda i ovaj... To je razumem, to je biznis model, znači imaš podcast, trebaju ti pregledi privlače sponzore, ti živiš od sponzora. Tu je matematika jasna. Ali treba prosto između pet nekih emisije sa nekim poznatim ljudima koji donose velike preglede, treba dati prostor i nekom mlađem, pa neka to budu i manje broj pregleda, ali moraš da imaš i taj moment da kažeš, ok, radimo sve ovo zbog love i šta ja znam, ali daj da damo prostor i ljudima koji nisu toliko zastupljeni, a zaslužuju da se pojave negde ovo. Hvala što si bio kod nas. Hvala vama, bilo mi jako ugodno.